Шизењашка отримана городска акција доброзечних давателјов креви. На акцији Червеного крижа учествували 82, а крев дали 66 давателја за Шиду и Фрушкогорских, Валалохта и Беркасова и Бикичу и здравствени работники Завода за трансфузију креви за Сримске Митровици буј задоволни, понеже обезпечени и швилково дефицитарни РХ негативни единки креви. На јутре акција буде отримана у Адашевцов, Вашици и Батровцох. А за Дома здравја у Шидзе поручели гражданом жеби прегоручаву почитовали препоруки докторох, як наглашене у Шидзелем за викенд. Швидка служба мала 98 интервенции, було и веќе як 30 знашиви обисцом. Пациентом зос хроничнима хоротами окреме шерца и високим кревовим притиском, а докторе и медицински техничаре полицији пријавели и 3 насилства у фамилијох.